To kamera ili foto? Kamera. Da, može. Ide to. Kaži šta je to? Ova frulica prstima i međustama pravog majstora proizvodi magične zvuke koje su prenete ne širom one velike Jugoslavije, nego i širom Evrope i sveta. Autor tih magičnih zvuka je ovdje prisutni Radomir Jovanović. Radovan od frule. Radovan od frule. Lako se razaznaje, pošto je jedan od četvora. Sad neće da se čuje. Od njih. Kaži. I sad sam donao repliku. I sad predavanje jedno bilo je neko o parnim lokomotivama. Ja sam bio profesor njemu tamo neke 67. 8. Evo ovako jedno malo obaveštenje. I crto sam Zamolio bih sve dame da dođu ovdje ispred muzike, ima jedno lepo izraženje. Onda ja čujem pisanje. Pa bih zamolio da dođu ovom prilikom. Šta je to? A on kaže, a bio je odličan učenik, imao je sve petice. Kaže, profesora, tim ne možemo da namestimo da mirišemo. Ovdje ispred muzike sve dame. Daj mi neko, daj tvoj. To tvoje fiskalo. Uzmem tu fumicu, zaplenim. 50 godina je ona... Ajde da napravimo pauzu da snimimo i ove žene samo nešto. Jedan vaših džentlmena koji evo se sjetio koji nadlebi poklon za vas sve ovdje prisutne. Evo, izvolite. Noći su ne pitaj gde sam i sudbinu dao mi samo crno vino u dobru sam ajmo jedna druga fotografija crno vino crne oči sve crno oko mene gde odega šta njene oči